Počelo. Sretan rad. Živi, zdrav bio. I oženio se. Baktali USB. A zato stisuje. Ajmo, momci, ajmo još nije stvoren. Zar i ti kurve zajba? Koliko kornjače imate i ništa. I žabce i kornjače i... Kum dono ceo život iz kočarne. Evo je. Ha? Pa rekao sam. Rekao sam. U rekao sam. Vidiš šta sam izvuk odavde, ispod ovdje. Sve to bi, vidi. Hvala. Ovo je, sad ste bili normalni. A žabac izvuk ovo vidi. Evo stup, tu nam je jedan stup za ovo. Aha, evo ga. Ne, ne. Evo ga. Evo tu. Evo tamo. Bravo! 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 Pazi se! Ej, k'o trina? Pazi, nalačeš, ej! Aj, razi kameru! Ima snagu, ej! Ima snagu, ej! Dobar na lago. Kako? Uđe smo na lago da stavimo ispod za šode. A da pokrijemo ove ploče. Pa ima još jedan. Ima još. A cement? Pa ovo pokrije cement. Ne treba ti šode. Tu nek sipa. Pa cement meteš na to i pokriješ na lago. Ej, pa iskrivi će se. Iskrivi će se. Iskrivi će se. Daj te. Iskrivi će se cement. Čekaj, mogu ja sad sam da upalim. Mogu sad te bokrice gore. Kako da ne? Pa malo povuci primjer napred sebi da ti bude zgodnije. E. Ajde. On ima prvo. Ne može. Pa prvo ima oprugu, zategneš i onda on okrene. Ja duvam. Ne može. Pa nije to stil, bata. Uvodiš ga za glavu i on... Vuci, vuci. Ma samo pipni, bre. Daj gas. Ajde, nemoj gas. Pazi, nemoj na vas, je. Se udaro. Ima, elektronsko palenje. E, aj ponovo ljudi, ovamo prebacite, molim vas. E, da, nemoj da tamo. Znate, od ovom pravdu. Aj, vi ja kanap herima ga svojom sa... Kada te posla kane? A možda dola će prži. A či dola, priče me uvijek. Nemojte strane jezike, molim vas. Strane jezike. Šta je bitno da ja to ođem? Sad smeta najviše, će sve biti. Tamo sam da krenem ili ovo. Ajde vidimo, ja nisam tamo ni bio, idemo da vidim tamo. Pa bacite mi. Nemoj ići tamo blizu. Dobro. Stani ovdje ispod. Dalibore,
Za školu ili ovaj sok? Ma, kolu. Saša, što pes? Pilje. Pilj. No. Piljem, paljem. No. Da ovo će. Mogu ja i kući. Da, stani. A, stoji. Ja samo da vidim da će dobro. A ploče da, ali neće ušli. Nemoj Radovane. Radovane, okreni drugče. Nemoj Radovane. Nemoj Radovane. Što kukaš pre vreme? Evo meti ovu metam. Eno ima tamo ovdje. Ima tamo mete ovaj stup betonski. E, naopak. Ništa, to je u slučaju kiše. Ako dođeš ovdje, ne kipuje tu na gomilu i zravo. Pa ima još najlona tam. Ima jedan najlon za semen. Jovane! Ti, kako? Hvala.